Mračno nešto, možda od sunca. Kako je napredak? Thank you.
današnjih hit dana, Rade Lacković i Ljubav života. Radio je dobio 11 glasova. Slušamo ga još jednom u nastavku programa, divna muzička numera, lepo ste odabrali danas. To opet nešto polomilo. Sada mogu da kažem da je ova pesmica bila i moja favorita. Opet nešto polomilo drvenci. Veliki ponos za naše glasače. Da, poslao sam dužno još jedan komentar, pa ne mogu sve da propreti i vidim. Ti se propusti neka nešto. Dok da će da ideš? Na tu da budi. Da se vratim. Koliko minuta snima? 6 i 20. Možete ga gasiti.